Mas eu também gosto de taco. Danas opet imamo specijalno gosta. Ćao, dragi moji, dobrodošli na moj kanal i hvala puno što gledate. Danas smo ponovo u ovom okruženju, odnosno kod mene kući, zato što sam shvatila da nemam toliko vremena da odem do mog studija za snimanje i da vam tamo snimim moje video, a negde sam i u startu planirala da potrošeni proizvodi budu u istom maniru u kakvom je bio jedan od mojih prethodnih videa, to je Declutter. Danas ponovo imamo specijalnog gosta, verujem da će vam biti jako zanimljiv. Ohrabrila ste me da malo više snimam i sa ovakvom pozadinom, zato što mi je dosta vas komentarisalo da vam jako prije da vas odmara. Ne znam zašto, iskreno, meni ova pozadina nije ni malo profesionalna, ova moja spavaća soba, vide se pozadi kablovi i kutije i stvari i svašta nešto, ali svakako ću u ovom okruženju sigurno u narednih par nedelja biti mnogo više videa, zato što sam zaista baš u ogromnom haosu, pripremamo pesmu, pripremamo sve što ima veze sa tim, imam puno posla, mnogo radim, stalno putujem i onda zaista izbacujem videe dan za dan. Dakle, danas vam snimim, sutra vam izbacim video, to sve traje mnogo i da vam se više ne bi pravdala. Pre nego što počnem ovaj video, samo želim da vam kažem još jednom da su verovatno svi odgovori na vaša često postavljena pitanja tipa boja kose, karmin, odakle majica i slično, dole u opisu. Molim vas, nemojte da vas mrzite da pogledate. Ja zaista u posljednjih par videa se trudim da vam tu ostavim sve bitne informacije i da vam dam odgovore na ta često postavljena pitanja, jer ja sam jedna, vas je dosta i onda ne mogu sve da postignem zbog malo prepomenutog razloga. Što se majice tiče, želim da vam je spomenem zaista zato što je predivna. U pitanju je Ica majica i danas mi je stigao paketić od njih kom je bila ova bluzica. Malo su mi duži rukavi, tako da pozdrav za Anu, sigurna sam da će ona kod njih naći nešto što će njenim dužim rukama odgovarati, pošto sam stvarno stalno žali da su svi rukavi kratki, ali majica je predivna, ovo je sve urađeno ručno, ovi cvetići, nekako mnogo se lepo osjećam u njoj, jako je udobna i mnogo mi se dopada ovaj detalj na rukavima sa ovom čipkicom. Ali najlepši detalj od svega je sama aplikacija i kafa koja se nalazi na ovom kao vunenom džemperu, šalu, šta je već, tako da vidi se da znaju da volim kafu i da je ovo u potpunosti bila majica za mene. Dobro, idemo na potrošene proizvode. Ovde neće biti samo potrošeni proizvodi, već proizvodi koje bacam jer im je istekao rok trajanja ili mi ne odgovaraju, kao što imamo praksu u svakom od ovih videa, i možemo da počnemo. Prva stvar koju sam potrošila je kupka. U pitanju je Velneina Body Care PH Skin Neutral kupka. Ova je sa mirisom Sea Berry. Ne znam šta je Sea Berry, ja sam mislila da ovo liči, da miriše na naranđu. Miriše mi više na neki mango, recimo. Ovo je novitet u Liliju, stigle su mi ove kupke kada mi je stigao paket od njih i ovu sam slatko potrošila, međutim nisam htjela zapravo da trošim ovu, već onu drugu koja miriše na vanilu. I moram da vam je pokažem, sad ću doći. Evo je ova sa vanilom, morala sam da odem do tuš kabine da vam je pokažem. Ova je nešto Elder i Vanilla Shower Gel sa Shea Butterom. Aha, Zova i Vanilla. A ovo je Sibirska borovnica. Ovo mi miriše predivno. Jako lepa, nežna i blaga formula gela za tuširanje. Lepo peni, mogu da se obrijem sa ovom kupkom, pošto ja kupku inače koristim za brijanje. Ništa, ja tu sad ne izvodim neke krive drine i dodajem još proizvoda u svoju tuš kabinu. Ovo sada trenutno trošim, ovo mi se više dopada. Pomirišite ih, mislim da koštaju tipa 120 dinara u Liliju. Tako da, zaista su dobre. Sljedeći proizvod koji sam potrošila je Lum Stain Spray Instant Bronzing Effect. Ovo je onaj čuveni njihov sprej za noge i ljudi, ovo je mnogo dobra stvar. Mislim da sam ovo spominjala možda u nekim favoritima. Super je kada pustite da se osuši, zaista ne ostaje na garderobi i daje vam taj ten ceo dan. Posebno sad kad je ovaj neki prelazni period, svi smo već onako beli kao sirvi. Tako da je ovo dobra stvar za noge, ruke, koji god deo tela vam se vidi. Ja neretko ovo nanosim i na dekolte, mada dobro, ova mi je sada trenutno jako tamna, 03 dark. Imate i keca i dvojku, čini me. Ja sam probala dvojku i trojku. Trojku sam potrošila, dvojka mi još uvijek stoji tamo i tako da ću nju sada počnem da koristim, zato što ne moram da budem više toliko tamna. Mnogo dobra stvar, mislim da je ulili nekih 300-350 dinara. Sljedeća stvar koju sam potrošila, o ovome sam pričala jako davno, ovo je Victoria's Secret Rocking Body Perfecting krema. Ovo je krema koja je također ima tu neku ulogu da vam da tu neku blagu tintu, da vam malo
usavrši sam izgled kože. Mnogo dobra stvar, ne znam da li ovo i dalje može da se nađe u Victoria's Secret radnji na aerodromu. Ja dugo nešto nisam ulazila, kad god se vraćam, kad god sletim u Beograd, samo proletim pored Victoria's Secret, onako čisto bacim oko, da li imamo neki popust ili neko sniženje, ali uglavnom jurim da stignem kući, pošto uglavnom budem jako umorna posle leta. Ali ako prolazite, obratite pažnju na ovaj proizvod, možda ga još uvek ima u Victoria's Secret radnji. Sad, ono što moram da vam kažem jeste da sam imala mnogo još gelova za tuširanje koji su potrošeni, međutim, moj dragi dečko to sve lepo pobaca i ne kaže mi da je bacio, onda ja tražim tu potrošenu bocu da bih vam pokazala. To radi često i sa šamponima i sa maskama za kosu, ali sam ove stvari uspela da sačuvam jer želim ponovo da vam ih spomenem. Velnea maska i šampon Full Repair. Ljudi, ova linija, već sam pričala 15 puta, je meni savršena i tek vidim sad koliko mi je savršena kada sam počela da koristim neke druge šampone. Kupila sam nekolicinu šampona u posljednjih par nedelja jer kao hoću da ih isprobam i da malo odmorim od ova dva. Shvatila sam da mi svaki šampon i maska toliko umasti kosu u posljednje vreme. Malo pre smo Boki i ja komentarisali, pošto sam išla kod njega se sveniram. Komentarisali smo kako mi je nešto masna kosa i ne mogu da je isperem, ne znam o čemu se radi. Tako da definitivno se vraćam na ova dva proizvoda. Prvo što mi toliko čine kosu laganom, posebno šampon, a zatim maska koja mi jako lepo poravi kosu. Pritom cena je smešna. Molim vas, ako ste ovo probali, pišite mi vaše utiske jer ja sam fascinirana da se meni ovo toliko dopada, pritom je toliko pristupačno. Imamo potrošen Versal Unicorn Essence, ovo malo pakovanjce, kupila sam novo full size, znate da sam oduševljena sa tim. Zatim Batiste, ovo mi je najomiljeniji miris od Batiste i žao mi je što ga nema u onoj full size varijanti. Ovo je Exotic Tropical Coco, da, kupujem ga kada putujem, a da volim da ga kupim zašto mi mnogo lepo miriše, miriše na baš taj neki onako ananas, kokos, tropski neki miris, mnogo dobra stvar. Ja ga kupujem u DM-u i košta 220 dinara, tako da i ne isplati se, baš imate tipa za 2-3 korišćenja, ali mnogo lepo miriše. Imamo naravno Superstay 24 časa full coverage tečni puder, ovaj moj je u nijansi 21 nude beige koja mi je savršeno odgovara, kupila sam posle ovog sigurno još dva. Zatim Revlon Color Stay za kombinovanu i masnu kožu, nijansa 220, još pudera. Face Finity All Day Flawless, vidite šta ja trošim. Sve vam je jasno. Zatim jedna stvar koju moram da se rešim, zato što je ovo me sigurno istekao rok trajanja, u pitanju je Colourpop Highlighter u nijansi Flexitarian. Ovo se meni još u transportu onda polomilo i evo, opet mi je sad upalo u rukav. A ovo i dalje funkcioniše i dalje izgleda jako lepo, međutim, ne znam, nekako mislim da je vreme da ide u džubre, jer ga stvarno ne koristim i sigurno sam da mu istekao rok trajanja. Lep je, sve to super, ali prosto predugo stoji kod mene. Zatim sam potrošila Wet n Wild kameni puder. Ovo je kameni puder koji mi se mnogo dopao. Fotofokus je u pitanju. Warm Light je nijansa. Evo, skroz sam mu izvedela duša. Ostaje malo ovdje po rubovima, ali stvarno ne mogu se smaram da to stružem. Ću ga sigurno kada potrošim još neki od ovih koje trenutno koristim, ali mi je jedan od onih koji su mi zaista onako baš ostali u sećanju da mi se jako dopadu i čim sam ga potrošila, znači da mi se sviđao. E, dobro, imamo dosta karmina. Prvi tečni karmin koji sam potrošila je Deborah Milano Velvet Fluid Matte Lipstick u nijansi 01. Ovo je moj omiljeni nude tečni karmin i jedna od omiljenih formula. Mislim da ga ostalo još malo čisto da vam svočujem. Evo ga. Vreme je da kupim novi, tako da ovaj svakako ide u džubre. Zatim ponovo Deborah Absolute Lasting Liquid Lipstick. Ovo je onaj dvostrani koji sam vam hvalila baš puno i dosta vas mi stalno šalje kada je neka akcija da su i oni na akciji. Hvala vam na tome. Ovo je nijansa. Ne piše mi nijansa od. Taja mi je ostalo dosta, pošto se ja i ne koristim, ali meni se ova druga strana dopada. Međutim, ovog imam u zalihama. Evo da, malo ga je ostalo, pa sam uspela koliko toliko da vam svačim sličnicu. Ovo je malo više, onako zagasi to. Više vuče na brownkasto nego na nude. Zatim sam potrošila Lumsov Salty Caramel sjaj za usne. Nema ga uopšte više, malo ga je ostalo po rubovima, ali imam već novi, tako da mnogo dobar sjaj za usne, jedan od omiljenih. Ovoga ćete vidjeti vjerojatno od 20 komada. Max Factor Brow Shaper olovka za obrve. Koristila sam je religiozno posljednjih, čini mi se možda čak i godinu dana, dok nisam otkrila jedan drugi proizvod za obrve koji mi se mnogo dopada. U pitanju je pomada od Makeup Revolutiona koju nosim i trenutno.
Oduševljena sam također sa onim senkicama od Divaž, tako da mislim da ću neko vreme bar malo novca uštediti na ovim olovkama, jer nažalost svaka olovka za obrve se brzo troši, tako i ova. Ja kad god vidim da je max faktor nastiženja, kupim 3-4 ove. Inače ja koristim ovu olovku Nijansi 20 Brown. Potrošila sam i Valnein suvi šampon, ovaj mali, dobar je, nije mi dobar kao Batist, nisam primetila sad da mi nešto mnogo dugo drži kosu, kao što mi na primjer Batist drži 2 dana, ali nije loša stvar, u principu ova putna varijanta je meni skroz korektna, mislim da je malo veća od ovog, jeste? Ne, nije. Mislim sam da je veći od ovog Batistovog, međutim isti su potpuno. E dobro, imamo jednu super stvar za obrve koja mi se dopadala dok nisam otkrila tu pomadu. Revolution Pro ponovo je u pitanju, Eyebrow Cushion. Ista stvar kao i sa olovkama za obrve, ovo se jako brzo potrošilo. On dolazi sa tim kao sunđerčićem iz koga vi vadite proizvod. Pričala sam o ovome u favoritima. Mnogo dobra stvar, nije kao pomada da vam obrve izgledaju ovako oštro i intenzivno, naravno možete postići i to sa ovim, ali više onako nežnija je formula, nežnije vam, meni su bar izgledale nežnije obrve sa ovim i malo prirodnije. Jako dobra stvar, pogledajte ove kao Eyebrow Cushion u Aleksandru, ih imate, imate ih i na njihovom sajtu, međutim neko vam je sa srećom kako ćete da nađete boju, ja sam uzela boju Dark Brown, i mislila sam da će biti previše tamno, međutim nije, bila je okej stvarno. Tako da za ovo imam sve reči hvale maksimalno. Zatim još jedan potrošen Rimmel Insta Fix & Go, znate da mi je ovo omiljeni sprej za fiksiranje šminke, za pre šminke, za sve. Obožavam ga. Htjela sam da vam pomenem jednu čekicu za zube, zato sam je i stavila u potrošene proizvode. U pitanju je Curaprox Ultra Soft četkica za zube. Ja sam dobila od njih paket pre 100 godina i nikako da vam pomenem ništa vezano za njih. Koristila sam ovu četkicu za zube i prešla sam na drugu, pošto sam već osjećala da je vreme. Ja menjam četkice za zube tipa na ono mjesec dana. Meni su ove četkice divne i jako su nežne, baš je ultra soft stvarno, tako da posebno ako imate osjetljive desni, ova četkica za zube će vam biti super. Međutim, ja imam osjećaj da je ovo previše nežno za moje zube. Nekako, ne znam, čula sam da su Curaprox četkice ubedljivo ono najkvalitetnije, najbolje i da ih svi stomatolozi preporučuju. Međutim, ja nekako više volim neke onako grublje, da ja to osjetim onako da je to očišćeno kako treba. Pritom je jako mala i dobro, da, lepo može da zađe u sve delove gde treba da zađe. Ali ne znam, aj baš mi pišite ako koristite ove Curaprox četkice šta mislite. Jer meni se s jedne strane sviđa, s druge strane mi je previše nežno. Eto, samo je to neki problem u mojoj glavi koji ja imam. E, zatim sam potrošila ove Oil Blotting Sheets, ovo je Beauty Made Easy, oni kao neka maramica za skupljanje sjaja sa lica, mnogo dobra stvar, možete ih naći i u DM-u i u Ljučini, mislim, nisam sigurna. Stvarno super stvarčica, onako za ta neka brzinska popravljanja, samo prislonite tu maramičicu i završili ste posao. Meni je uvijek stajalo u tašni, tako sam ga trošila. Zatim sam potrošila još jednu stvar od Victoria's Secret, ovo sam pominjala pre Hrista Boga. Refreshing Brightening krema, mislim da se tako zove, sve se skinula ova slova. Pakovanju su im, ne daj Bože, znači toliko nekvalitetno da je to strašno. Sve im se skinula ova slova, ali ovo je meni bio tako divan primer, odnosno neka podloga za šminku koja onako da sjaj, a opet s druge strane osveže, ovo sam najviše volao da koristim leti. Ostalo je još malo, ali stvarno toliko ga dugo imam da vreme je prosto da ga bacim, ako mi je dugo trajalo i super je onako da vam osveže lice i da vam da taj onako Victorine Angel sjaj. Mnogo lepa stvar. La Roche-Posay Eau Claire gel za umivanje. Ovo je moj najomiljeni gel za umivanje, pored onog višijevog. Nekako uvek se na kraju vratim na njega. Malo viši, malo La Roche. Međutim, skoro sam isprobala Afroditinu umivalicu za lice, onu peni kao micelarna pena za lice. I moram priznati da sam jako oduševljena. Mnogo mi se dopada. Imam milion tih umivalica koje sad trenutno isprobavam, ali ta mi je onako ostavila baš najjači utisak. Ali ovo uvek moram imati u svom kupatilu. Zatim Urban Decay All Nighter, baš onako skačem sa šminke na kozmetiku i sve tako krug. All Nighter spray za setovanje, pored ovog Insta Fix & Go koji je drogerija i koji je mnogo pristupačan, također jako volim ovaj All Nighter, da mi produži trajanje šminke, da ta šminka stoji na mestu i kada izađem iz kuće i kada prođe 10 sati, 12, koliko god. Potrošila sam i poslednji Maybelline Master Precise Eyeliner, znate da sam jako dugo pričala o ovim eyelinerima, bili su mi jako dugo jedni od najomiljenijih. Da, ovog je još i ostalo koliko toliko, međutim vreme moje da ide, imam ga jako dugo i onda kad krenem da ga nanosim, bude do pola i onda nestane. Otkrila sam druge
bolje, ali uvek ću davati preporuku za ovaj eyeliner kao jedan od boljih drugerijskih. Odličan mi je Lumsov, odličan mi je ovaj. Razlika u ceni je takva da ću dati prednost Lumsovom prosto i jednostavno, ali su po učinku isti, čak mi je Lumsov malo dugotrajniji, duže mi traje. Ne, hoću reći, ne troši se tako brzo kao ovaj Maybelline. Zatim imamo Kat Von D Lock It Corrector koji sam potrošila. Pričala sam o ovome u mojim high-end favoritima. Jako dobar, malo suvlji, ako imate pretjerano suvu kožu, ne bih vam ga preporučila u svakom slučaju. Ako imate masnu, top, bombona. Još korektora. Instant Anti-Age Eraser od Maybellina. Znate da mi je ovo godinama jedan od najomiljenijih drugerskih korektora, ne samo drugerskih, nego uopšteno najboljih korektora. Spremam vam uskoro video sa mojim omiljenim korektorima i puderima za setovanje, tako da ovo od skoro, posljednjih godinu i po dana sigurno se vratilo u naše drogerije. Jedino što mi smeta jako su nijanse, pa ako molim te, nema da mi pomeraš ništa, hvala ti. Ovo moje Brightener, to je ta nova najsvetlija koju su uvezli, da. Ovo ostalo su mi sve previše tamne, a nije mi ni ovo sad nešto previše svetlo, ja sam kao duh. Imajte to na umu. Zatim, jedan od najboljih korektora koje sam otkrila u posljednjih par mjeseci, Makeup Revolution Conceal and Define. Ista mu je mana kao i većina korektora ovog tipa, jako se brzo troši. Znači, ne znam o čemu se radi. Ovo mi je treći ili četvrti, ili sam kupila sad korisni trenutno četvrti. On je u nijansi 0.03, nego C3. Porede ga sa Tarte Shape Tape-om. Pokrivna moć mu je srednja, nadogradiva, ništa meni od toga više ni ne treba. Jako lepo posvetljuje, ne uvlači su borice i porice i po meni je jako hidratantan. Meni ono, na primjer, uopšte nije suv i ne osjećam da mi je težak onako ispod očiju, pošto sa pudrom ne osjećam težinu toliko, ali sa korektorom i tekako umem da osjetim kada mi je težak, jer osjetim im onako zateže te deo ispod očiju. Tako da obavezno, ako već niste, bacite pogled na ovaj i znajte samo to da se jako brzo troši, ali nije šteta jer jako je pristupačan, mislim da je svega 700-800 dinara. E, evo ga, moj posljednji potrošeni LOV, istina, Perfectitude Primer. Pričala sam o ovom primeru 100 puta, možete ga naći u Milleru, ako imate Miller u vašoj zemlji, kod nas ga nažalost nema, tako da žao mi je. Sreća, pa sam otkrila druge primere koji su mi podjednako dobri, ako ne i bolji, ali ovo jeste jedan od boljih primera za popunjavanje pora koji sam ja probala. Vidite šta sam mu i uradila, otvorila sam ovo da mu dušu izvadim, da ga iskoristim do kraja. Mnogo, mnogo dobar primer. Još jedan eyeliner od Maybellina, koji mi se također mnogo dopadao. To je ovaj, sad njemu se sve skinulo, ja ošte ne vidim kako se on zove, ali prepoznaćete ga po tome što ima zakrivljeni vrh. Evo kad se zatvori kako izgleda. Jedna devojka kad sam kupovala ovaj eyeliner mislila da je polomljen. Kao, čekaj da ti zamerim polomljen, ja kažem, ne, to je tako. Jako crn, jako intenzivan i vrlo, vrlo zgodan za nanošenje, iako nisam istinski verovala da će tako biti. Znam da je Bisera oduševljena s ovim eyelinerom i da ga je baš dosta hvalila i da se meni zahvaljivala što sam je ga otkrila. Ne znam šta je se to baš toliko dopalo u tom momentu na mojim očima, ali očito da kada profesionalni šminker poput Bisere kaže da je nešto dobro, to, verujte, jeste dobro. I za kraj imamo Aurin Power Lashes, lepak za trepavice, providni. Meni duo jedan dan je dobar, drugi dan mi nije dobar. Ovo je najbolji lepak za trepavice koje sam probala, 300 i neki dinar košta. I ono što su i druge devojke primetile, a onda zatim i ja, jeste da im se iz nekog jako čudnog razloga ovaj vrh samo odjednom polomi, ne znam zašto. Što ne utiče, mislim, puno na to da se lepak osuši, nije mi se osušio. Dušu sam izvadila, potrošila sam ga celo, kupila sam novi. I stvarno, ako tražite dobar lepak za trepavice koji će da ih zacementira u bukvalnom smislu te reči, znači da neće otpasti, bacite oko na Aurin. I ja bih rekla da je to sve što se tiče mojih potrošenih proizvoda. Ja volim ove videe jer onda mogu da vam kažem definitivno svoje onako prave utiske o nekim proizvodima. Međutim, problem je u tome što se u mojim videima većina stvari konstantno ponavlja, ali bilo je tu nekih novina, sigurna sam, za koje vam je značilo da čujete moje finalne utiske. Hvala vam puno što ste gledali, ako vam se video dopao, obavezno udarite like, a mi se vidimo za koji dan u novom. I Paku i ja vas ljubimo puno. Paki! Ćao!